Na svečanosti u gradskoj kući u Sremskoj Mitrovici, Željko Sekulović, zamjenik načelnika policijske uprave Sremska Mitrovica, uručio je nagrade učenicima škola iz Srema za najbolje radove na literarno-likovnom konkursu u okviru projekta Bezbedno detinjstvo, razvoj bezbednosne kulture mladih. Svečanost je otvorio dečji hor Vivak pesmom 192. Zajednički projekat Ministarstava prosvete i unutrašnjih poslova organizovan je šesti puta predavanjima na kojima su policijski službenici govorili o bezbednosti je bilo obuhvaćeno preko 2.500 učenika. Među 10 nagrađenih su i Ivona Šimpraga, učenica škole Boško Polkovljević Pinki iz Stare Pazove i Tamara Belegišanin iz škole Milan Hadžić iz Vojke. Ivona je za temu izabrala rad saobraćajne policije. Ovu nagradu doživljavam jako lepo i sretna što sam sada ovdje. Kaži mi, zbog čega je ovaj policajac ovdje mnogo veći od semafora, ti ga tako vidiš? Da, zato što mislim da je policajac mnogo bitniji. Tamara je crtala raskrsnicu, a o tome šta njen rad pokazuje, kaže. Pokazuje da su ljudi bezbedni u saobraćajnoj policiji. Kaži mi, kad završiš školu, da li možda sebe vidiš u tom zanimanju da budeš policajka? Pa, mogu. Tamarin odeljenski starešina Milena Stanišić ističe da se u vojačkoj školi ovoj oblasti poklanja velika pažnja. Mogu da kažem da sam presrećna zbog nagrade koju je dobila i da se u našoj školi stvarno radi da se deca u svim sferama života osposobe za život, naročito to saobraćajno vaspitanje. Projekat su pohvalile Mirjana Pjevac, načelnica Uprave za obrazovanje Sremske Mitrovice i prosvetna savjetnica Vesna Radulović. A na kraju svečanosti koje su prisustvali i predstavnici Sremsko-Mitrovačke policijske uprave, književnik Todor Bjelkić je govorio svoju pesmu Portret poznanika policajca. Od pozornika do pukovnika policajac je poštenja slika.